Najveća makedonska zvezda Karolina Gočeva stalno je u žurbi, putuje sa koncerta na koncert, a trenutno je potpuno posvećena poslu. Put Beograda lepa pevačica došla je kako bi sa našom publikom pogledala spot za pesmu Više se ne vraćaš. Ovo visokobudžetno ostvarenje ne samo da zvuči sjajno, već tako i izgleda. Priču spota prati radnja koju su dočarali dvoje poznatih makedonskih glumaca. A iako na kraju spota izostaje happy end, Karolina kaže da uvek u životu veruje u srećan kraj. Ja sam romantična priroda, ja uvek verujem u happy end i uvek verujem u neke stare prave vrednosti, ali sad, znaš, zato što je priča ove pesme jako tužna, znači tužna ljubavna priča više za neke ljubavi koja se završila na ne znam, na ovakav ili onakav način, htjela sam da bude i u spotu tužna priča koja će još više pojačati onaj osjećaj koji budi ova pesma. 13. maja Karolina će održati veliki solistički koncert u Skoplju u hali Boris Trajkovski, u kojoj su nastupale sve velike zvezde sa Balkana. Već užurbano radimo na pripremama za koncert i mislim da će biti, mi ćemo se potruditi da priredimo spektakl i ja se nadam da će svi koji budu došli biti zadovoljni. Znači, naravno, to se odnosi i na srpsku publiku. Ako neko želi, može da dođe da se prošeta do Skoplja i da posluša malo moju muziku. Ako ne stigne u Skoplje, do kraja godine imaće priliku da Karolinu vidi i u Beogradu, gde također planira da održi koncert. Do tada imamo dovoljno vremena da naučimo pesme sa Karolininog novog albuma Kap ispod neba. S obzirom da se i ovog puta u Beogradu zadržala samo jedan dan, pitali smo je da li uopšte ikada ima vremena za šetnju i provod. Izađem vrlo retko, ali evo, nekad izađem u grad. Ali najviše mi prija ona domaća atmosfera, kućna atmosfera sa prijateljima i normalne neke razgovore, tako da više sam za onu intimniju, opušteniju atmosferu. Iako živi brzo, Karolinin dečko lako se uklapa u njen tempo, pa mu njena česta putovanja i angažmani ni malo ne smetaju. Super što nije tipičan Balkanac, ne bi mogla nikako da budem sa tipičnim Balkancem, to bi sigurno već odavno puklo da je takav bio, zato što moj posao je stvarno jako specifičan, ja sam uvek na putu i moram pored sebe imati osobu koja ima poverenje u meni. Naravno da s vremena vreme i on dođe sa mnom, znači nekad na putu, ali to se vrlo retko desi, glavno kad je posao u pitanju, glavno uvek putujem sa svojim menadžerima. Meni se ne vraćaš, nikada više se ne vraćaš.